I gde ste ljudi, dobrodošli u novi video Brawl Stars. Ljudi, stigao je novi update i dali su nam besplatno 10 undead ili dead boxova, ne znam nija kako se zovu, ali uglavnom prejaki su, bilo i dva free ovi dead boxova prije par dana i ja sam to otvorio, dobio sam skin za ovu bibi, zombie biburaz i dobio sam ovo, čekaj, gde se nalazi, gde mi je onaj degenerik, znači degen, vidi ga. Dobio sam, brate, Swamp Gina za njega. Jako cool skin. Jako sam srećan. Dobio sam, znači, i puno gola i svega. Dajde da vidimo šta imamo do novih eventa. Ništa bitno, jel tako, tako je. Prava zabava stiže za 5 dana. Ta će biti, boga mi, neki novi, ovaj, kako se to zove, event. Ima da dobijemo, kao Godzilla, neke posebne power-upove i te gluposti. I ima da otvorimo danas, znači, ovih 10 boksova, ali prvo ćemo odigrati par gameova, neću odmah na početku videa da otvore, znači, molim lepo, oni koji su došli da gledaju otvaranje, ne gledaju do kraja videa. I gameova 255 za 10 evra. Pa eto, pa lepo, dajte pare, pa ću ja kupiti, evim, tigricu, što tako skupo. Da vidimo što još ovdje ima od skemova. Bravo, pa jesu skemovi, brate moj. Jedno ovaj Squeak skin dobar. Na seri, skin za Cordeliusa. Može, brate. Opa, neću to da kupim. Skin za Cordeliusa, inako ga svakako igram, tako da ono. Hockey Mortis. O, na seri. Kako je dobar. Nisam znao da to postoji. World Champion Gas, Among Us, razumeš? Jackpot. 50 kredita, to je lepo. To je zapravo lepo, pošto ja 100 kredita dobijem u onom... Kako se zove ovaj, ovdje, Battle Pass, ovo je polo, ovo je super zapravo, oni uglavnom daju po 5 kredita free, ono, šta da radim s 5 kredita, da trljam oči i sepi, onaj kontam. Dobro, ajmo lijepo da odigramo sa Bibikom, jer sam ja na solo showdown, jesam, dobro. Inače, ne mogu da vinam jedan game sa Bibikom, otkako sam došao ono do 700 trofeja. Jebeno svetove dobijam, ja ne znam ovi ljudi što rade u svojim životima, ili ja ne mogu, ja svaki put budem... preko petog mesta, znači ne mogu ispod petog mesta da budem, jer me brate navataju i ovako, evo, vrte se 20 puta u krugovima ovdje, čekaju da dođe zona, uopšte ne igraju kako se treba igrati Brawl Stars. Evo, ajme pucka, sad će tu da se vrti u krug i onda će me udarati i onda ne znam ja šta već, beži, pokupi to, ma super, ma svi me napadnite, sad sam ja ovdje sam, mrš, mrš, to imam 5. E, sad već mogu hack 2 killera da ubijem, brate moj. Hack 2, to je mrtav si, brate moj. 7! Okej, ovo je pobjeda. Ovo osjećam da je pobjeda, da sam pobedio već. Fuck. Ne, može, eto vidite. E, sad sam se ja zajebo, prizdem. Zajebo sam se, ali sa svi strane ljudi tako. I to nije samo u jednom gameu, to na svakom gameu. Šta da radim kad su sa svih strana, ne možeš pobediti. Da sam dobio super rare, dobro, da vidimo sled... Molim? Više nema 2x dropova. Pa jedite mi govno. Čije, kako bi sve se... Inače, oni win streakovi su se pretvorili sad kao na jednog brawlera da imaš win streakovi. Ja imam sad najveći win streak, mi je 26 bio. I to su mi prebacili za Shelly koji mi je bio favorite brawler, to sam stavio tamo u onom profilu. Mislim, nema veze, ali ono kao, baš glupo što su to dodali. Sad ne možeš imati jedan veliki ovaj win streak, nego... Nego, brate, za svakog brawlera posebno. To je, boga mi, baš glupo. A to pogodi me. Evo, ja sad hoću ovdje da uđem, ovo da pokupim i ne mogu... Ajde, mani me se! Beš te u kurac! Okej, tu sam se izborio za ovaj power cube. Ništa ljudi, moramo i mi da uđemo u taj mentality no lifera, jebi ga, šta je tu je. Okej, spike cube je spike-a, nije ovo spike, ovo je buzz. Ne mogu ja protiv njega, uvati me sa ultim, mrtav sam bukvalno. Okej, evo ovaj peder ovde, surge knight. Mrtav sam. Brate! Ne, ne može se igrati, ljudi, ovo su bukvalno tryharderi. Ne možeš igrati. Beži u kurac. Da uzmem Rika ne bi bilo ništa bolje jer... vidi kako lijep skin. Uzet ćemo samo jedan game, samo da vam pokažem da... Da je uvek tako.
Kad nakupiš preko 700 trofeja, samo tryharde da dobiješ. Ti da dođeš do 1000, pa to će biti nemoguće, pošto sad su dodali ljudi ovo kao, stigneš do 1000 trofeja i onda kao preko toga to se skuplja ovako sezonski i onda kao možeš lepo da, kako se zove, otvoriš neki boks i u tom boksu možeš dobiti hypercharge skin i sve tako, neki stvari. Ali ovo je lepo, ovaj skin je dobar, joj, ja to dobio skillove zbog skina, pa daš. E, dobar što se pohvala. Svi smo mi ovdje ljudi, ali ko je tu sa mnom? Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Let's go, let's go. Okej, okay, let's see, let's see. Imamo 6 power tubova. Ajmo vamo dole. Mislim, ja tu sad dobio botove ili šta je ovo, nemoguće da su ljudi ovoliko loši. Ajde odradi bre ovaj gadget. Evo ga, imamo 9 power cubova. Kontam više mi neće biti potrebno. Evo je ovaj Nita. Ok. Čekaj, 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 čekaj. To je to. Doktor, doktor, doktor igrice, vrati me, doktor igrice. Znači, veoma lagano. Tako da molim lepo. Let's go, let's go. Ok, let's see, let's see. Znači, mi smo sad 1500 trofeja skorom. E, ne 1500, 15.000 trofeja skorom. I tu se dobija mitik drop. Tako da to će biti lepo otvarat. Samo što je mitik drop. Zadnji put da si imao drop na ovim novom trophy roadu je bilo na 10.000 i tu sam imao legendary. To mi je bilo usralo da je legendary. Ali nisam dobio ništa bitne zemlje, tako da jebi ga. A znači imamo tek mitik na 5000 i onda opet na još 5000 dobiješ tek legendary. Ti za 10.000 trofeja bi dobio samo mitik i ovaj legendary. Iz 10.000 farmo ih samo to dobiješ. Znači, normalno nije. Ne znam da li je vamo situacija bolja. Dalje, u trophy roadu, sad ćemo da vidimo. Stignu da je na 30.000, pa ćemo onda pogledati. Znači tu smo 30.000 legendary. Joj, ista je situacija. Bukvalno ne vredi farma trofeje. Dobro, ništa. Ajmo lepo ljudi da otvaramo 10 dead boxova. Let's see, let's see. Ajmo da vidimo. Prvi dead box, da vidimo šta kaže. Ajmo. 9 stvari. Inače u oba dead boxa što smo dobili free od Supercella, imao sam po 10 ovih itema. Znači to je bilo lepo. 5, 4, 3, 2, ništa neće biti, dobro, nije veze. Spray smo dobili, neki player ikonicu i pin. Okej. Okay. Ne znam šta se sve može dobiti, ne znam i da li se može dobiti brawler. Skinovi mogu da se dobije, opet 9. Kontam kad je 9 ne dobiješ ništa. Dop. Sad ćemo i da li ćemo imati sreće. O, ovaj mi se sviđa pin. Kuli. O, vidi ovog. O, kao vidi ovog, kao nešto, fazo neki. Dobro. Evo da vidimo ovaj. Opa, imamo 10. Znači, to može biti gadget i star power. 200 blinga, okej. Okay. Još 200 blinga. 400 blinga sam dobio. Na kraju neće biti ništa. Opa, ipak ima nešto. Znači, može biti gadget, star power, skin. Ne znam šta ćemo dobiti. Skin smo dobili. Let's go. Dobio sam za broka, onaj zombi. Zombrok, nice. Ovo mi je već treći skin u ovom eventu. Sviđa mi se, brate, nije loše. Samo ja nekam farmujem ove skinove 9, znači sad nećemo ništa dobiti bitno. Jel tako? Tako je. Spray i... 500 kredita! Druže moj! Ne seri! Čekaj, jel se... Juuu! 500 kredita, ti si ne znaš koliko to meni sad pomoglo za ovo krova. Pa ću njega mnogo brže dobiti. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3... Sad ništa, blingove smo dobili, 200 blingova, i još 200 kredita! 700 kredita smo ladno dobili. Već smo na 1000 za krova. Oh, meni se ovo sviđa. Meni se ovo zapravo sviđa. Na pola puta smo skoro, ne, nije baš na pola puta, trebam još... Opa! Još jedan skin, idemo za El Prima, let's go. Van Primo, ovo je... Četvrti skin! Boga mi četvrti skin u ovom eventu, ovo je bio i četvrti box ako se ne varam, ili peti, ne znam, imamo fora još 5 sigurno. Tako da 200 blingova, ma ta, brate moj, kako dobro dobiti free stvari, ovo znači normalno, još 100 kredita, ajmo brate moj,
Bilo bi fora, znam, rednih 400 imamo ili 5, da dobijemo sve 500 kredita i da danas otvorimo i kroja. To malo nerealno zvuči, ali šta se radi. To je to, u ovom ništa nije bilo, još 3 nam je ostalo boksova, 9, da imamo da će biti blingovi, gold, gold, gold i ništa. Spray smo dobili, dobro. Još 2 boksova, ajmo da vidimo. 400 blinga, ja ću 600 blinga, ja ću imat, brate moj, 10.000 blinga posle ovog otvaranja i još 100 kredita. Ajmo, brate, nice. I to je to. Au, zajebao sam se sa računicom. Nema veze. Dobili smo 2 skina, tako da to je to. Ja sam srećan. Još malo ljudi, imamo 600 gemova, ladno. ja ne znam zašto imam toliko. Ja sam lud, majke mi. Zašto ja skupim to? Ne znam. Nema veze. Kasnije će mi biti žao, brate. Trošiti, ali bukvalno. Šta je ovo tu gold neki? Aha, to su trofeji. Evo ga, na ovo sam ljudi mislio, znači skupite 3000 trofeja preko, na brawlerima preko 1000 trofeja koji već imaju toliko. I onda, brate moj, imate šanse za legendary skin, za hyper char skin. Znači za jako bolesne stvari. Samo ja da vidim na sekund, da li su oni dodali ovdje kao ovaj deo za hyper char skinove, mislim jesu, ali kao ne možeš ni kupit ni ništa, da. Imam dva, imam Godzilla baza i imam, brate moj, ovog Rico Blink skin. Ovo je stvarno jedan najlepši skin. Ali stvarno, najlepši skin u čitavoj igrici. Eto. Nek sam rekao. Ovdje vidimo što ima ovo Dread Knight Draco. I ovo je lijepo. Ovo se nećem, kad su to mora da sad nekad dodali. Ništa ljudi, to je to od ovog videa. Vi ako ste uživali u njemu, ostavite like, širite ga s drugarima. I onaj ko nije, neka se subscribe na kanal. A mi se vidimo u nekom od narednih videa. Pozdrav!